veliki broj opština i gradova, danas su 16 lokalnih samouprava potpisao sporazum sa ministrom Momirovićem i sa kineskim partnerima iz CRBC-a i od danas praktično kreće bukvalno revolucija u Srbiji u pogledu komunalne infrastrukture u sektoru otpadnih voda, kanalizacionog sistema i vodosnabdevanja, nešto što je bila ne više decenijska, nego vekovna želja i očekivanja, zahtevi našeg meštana, bez obzira da li pričamo o južnoj, istočnoj, zapadnoj, centralnoj i severnoj Srbiji, bukvalno iz svih delova Srbije imamo opštine, gradove, danas se realizuje, odnosno stvaraju se pretpostavke da krene realizacija. Mi smo zaista ponosni na ovaj put koji nije lako, ovo nije samo neki papir koji je neko izneo, pa se je danas stavljen potpis. Dugo je pripremano, dugo je razgovarano na nivou ministarstva građevine i lokalne samouprave, razgovarano sa partnerima iz CRBC-a, napravljen najbolji mogući aranžman, pre svega aranžman koji je u interesu naših građana u svim ovim opštinama i gradovima. I Srbija jeste na putu da bude čista, da bude zelenija, da bude zdravija, da bude bolje mesto za život. Što se tiče mog grada, ja mogu samo kažem da Novi Sad ovim ugovorom, a neko sam ugovora dobije investicije od gotovo 3 milijarde dinara, da ćemo rešiti kanalizaciju mrežu, rekonstruisati na limanu 1 i limanu 2, da ćemo rešiti kanalizaciju na najstarijem delu Novog Sada, Podbari, i da će konačno naseljena mesta Kisač, gde žive pretežno slovačka nacionalna zajednica, i Čenaj dobiti kompletnu kanalizaciju, s tim što će Čenaj dobiti i prečistač. To su velike stvari, evo samo za grad Novi Sad 3 milijarde dinara. Kad saberete sve ostale opštine i gradove, vidjet ćete da se radi ozbiljnim ciframa, izdavo 336 miliona evra, ako sam ja ne varam, ali će ministar dati preciznije podatke za sve opštine. Tako da u ime svih gradova i opština iskazujemo našu zahvalnost i spremni smo da radimo na tome da odmah krenemo u realizaciju ovog projekta sa ministarstvom i CRBC-om. Hvala lepo.